Srpsko-ruski humanitarni centar se uključuje naravno svugde gde se radi o vanrednim situacijama, svugde gde se radi o vatrogasno-spasilačkim jedinicama. Mi smo došli danas na poziv direktora Tigra, tako da mi ćemo, kao što je direktor i rekao, razgovarati o obukama, o treninzima. Mi imamo odlične mogućnosti o obukama vatrogasaca, spasilaca, civilne zaštite. Vidimo da je ovde veliki broj industrijskih vatrogasaca, tako da, naravno, Srpsko-ruski humanitarni centar će pomoći sa svojom opremom, pomoći sa svim svojim kapacitetima i mislim da će biti ovo jedna uspešna saradnja. Mi kao centar sarađujemo sa Ministarstvom za vanredne situacije Ruske Federacije. Ovde smo videli proizvode, naravno, koje ćemo pokušati da prosledimo u Rusiju i mislim da je kasnije to na njima kako će se dalje odvijeti.